Ima i njen tata su rođaci, znači ja dođem neki ujak. Ujak. I šta kažeš? Štampali su, molim te, pozivnice, jel? Šta? Pogledajte kako, pipnete kako izgledaju pozivnice. Pozivnice. Pazi, kad su oštampali i za Bobana i za Dekija pozivnicu. Zato što ja kao trenutno nemam ovaj devojku, mislim, da. Imam, ali ne, ono, nemam kao ozbiljnu vezu, ali oni me ispale. E, to je najgore, zato što oni idu na splav da viju neke ribe. Tako njih dvojica, jel? Pa, da. Pa što i ti nisi s njima išao na splav da viješ neku ribu? Zato što ne mogu mamu da ostavim da ide sama, eto zašto. Zato što se tata odmah izgrbavio, on kao ide na pecanje s drugarima i ovaj brat ide na kongres, nje. I nemo, kako pusti mamu samo? Da, bez veze. Ne može mamička sama da ide. Pa, ne. Bez veze bi bilo. Ali imam plan. Kakav plan? Znači, čim dođem tamo, pazite sad ovo, mama ima tu prijateljicu Lolu koja će isto biti tamo. Odme ja do Lole, ostavim mamu, njih dve kad se zapričaju, sve okej, okay, ja Ljubljana kome treba tamo da se javim, dobro. Sve najbolje ovo, ono, i palim. Jel nema šanse da me primeti neko od 500 ljudi? Šta? 500 ljudi? 500 ljudi? Pa 500? Na rođendan u 18. Da! Pa ne, ne, ova zemlja mora propasti, vidi. Jesam ja lud ili je čitav svet lud? Ili je čitav svet lud, a ja da nisam lud? Šta je po sredi? Pa ne mogu, čoveče, ja više to da slušam. Vidi da ti kažem, Boškić. Kad sam ja punio 18. rođendan, mislio sam da mi je 12. Posadili me čelo stola, stavili mi kapu mornarsku i obukli mornarsku majicu i jednu mi tu zadenuli da visi, doneli dve London štanglice, kad sam pojo...